Ukoliko narednih dana budem išla na ronjenje, ovo će biti moja odevna kombinacija. Ovo delo pravljeno je za nešto toplije vode i za topla mora, pa će Sava i Dunav narednih dana biti isto tako topli sa temperaturama iznad 20 stepeni. I temperatura vazduha biće visoka sutra od 26 na severu do 33 u južnim predelima naše zemlje. Za vikend takođe sunčano i toplo, u nedelju posle podne nestabilno sa pljuskovima, a u ponedeljak posle podne stiže promena vremena i zahlađenje koje dolazi u utorak pa će biti hladnije za oko 10 stepeni u odnosu na ponedeljak. U Srbiji sumčano i toplo, duvaće slab severni vetar, minimalna temperatura od 11 do 16, a maksimalna dnevna od 26 na severu do 33 stepena na jugu. U Beogradu sunčano i toplo uz slab severni vetar, minimalna temperatura 16, a maksimalna 28 stepeni. Za vikend sunčano i toplo, u nedelju posle podne i uveče nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U ponedeljak pretežno sunčano, pre podne u severnim i zapadnim, posle podne i u ostalim predelima naoblačiće se pa očekujemo kišu, na jugu i pljuskove sa grmljavinom. Utorak temperatura u padu za oko 10 stepeni, tokom dana pretežno oblačno i povremeno sa kišom. Ovde ispod mene nekad je bio Dunav, ali njegov vodostaj je već neko vreme u opadanju zbog ovih visokih temperatura i tropskog vremena koje se našlo iznad Balkanskog poluostrva. Hajde da pogledamo kako će vreme biti u Evropi, taman da vidimo da li nam stiže neki ciklon sa Atlantika. U većem delu Evrope pretežno sunčano, oblačno sa kišom u Velikoj Britaniji, pri Baltičkim zemljama i na severu evropskog dela Rusije, a nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom u Francuskoj i zemljama Beneluksa. Maksimalna temperatura kreteće se od 10 do 15 na severu i od 30 do 35 stepeni na jugoistoku kontinenta. Za koji dan, tačnije u subotu, od 12 do 15 časova na brodu Admiral, u blizini kule Nebojša, održavaće se zanimljiva manifestacija Buđenje Dunava. U pitanju je čišćenje Dunava, a u tome će nam pomoći ronioci, a sa nama je, najbolji sa nama je Bratislav Marković, poznat kao Mungos, čovek koji je plivao u svim uslovima, u svim, skoro svim morima. Koje su do sadašnja najzanimljivije iskustva? Pa bavim se 40 godina, otprilike. Mnogo je lepih iskustva. Normalno, ronjenje je jedan izuzetan sport koji vezuje ljude. Postoji mišljenje da su ronioci nadljudi i da su potrebni ko zna kakvi uslovi i tako dalje. To je apsolutno pogrešno. Najvažnije je da se znaju svi, zato se uče meteo, maritimni uslovi i tako dalje. Ronjenje je sport. Jel vi gledate vremensku prognozu? Pa redovno, normalno. Meteo, maritimni uslovi su sastavni deo izvođenja svakog ronjenja. Nadzornik ronjenja, osim kadrova, osim tehničke opremljenosti, mora da vodi računa o svim meteo, maritimnim uslovima, znači struje, temperature, vetrovi i tako dalje. Postoji efekat rasađivanja i zato postoje odela. I u zavisnosti od temperature koriste se određeno odela. Evo, ovo je recimo suvo odelo, teško, gde čovjek ima pod odelo i nije u direktnoj vezi sa vodom. A ovo je mokro odelo koje može bude različite debljine 3, 5, 7, 9 mm i koje se koristi za, koje je mokro odelo, znači voda ulazi između tela i odela, samo određena količina, nema odavanja toplote konvekcijom. Što je, a postoje neki grejači, postoje grejači neke vrste za ove severnije delove? Za ronjenja pod ledom i tako dalje, specijalna oprema. U suštini, oprema je prilagođena u uslovima. Moramo da vodimo računa o budućim pokoljenjima i da samo od nas zavisi da li će, evo ovde smo na ušću Save i Dunav, najveće evropske reke i najveće reke bivše Jugoslavije. Da li ćemo od ovoga napraviti raj i mesto gde će se skupljati endemski oblici flora i faune, ptice, znači da će to biti jedan rezervat koji će biti za odmor i razonodu, ili će ovo jednog dana
postati jedan otvoreni fekalni kolektor i mi onda ne bi mogli ovde da stojimo i da dišemo. Some get stung, it's worth the cost.